Svi ste čuli da nije vest kad pas uvede čoveka, nego čovek psa. E, ovde ima jedna slična vest. Partizan konačno pobedio kod kuće. Crno-beli su prekinuli grozan niz. Ricardo prizemio zmajeve. Prvi put posle 13. novembra 22. godine i trijumfa nad Novim Pazarom. Ej, kakav niz. Futbaleri Partizana pobedili su kod kuće u Superligi. Od toga je prošlo 4 utakmice, a crno-beli su u Humskoj po 2 puta poraženi i odigrali nerešeno. Tim iz Humske četvrti je na tabeli i čeka ga pakleni posao. Ako hoće do drugog mesta, imaće dulja i težak zadatak, to je trener, da odvede klub iz Humske do druge pozicije i kvalifikacija za Ligu šampiona, pošto imaju praktično 4 boda manje od drugoplasiranog TSC-a iz Bačke Topole. O takmičarskom, ajde da kažemo, karambolu Partizana govori naš gost, čuveni crno-beli golman Ivica Kralj. Dobar dan i sportski direktor, je li tako? Tako je, tako je. Eto, nisam zaboravio. Dobar dan i vam. Dogovorili smo se da ćemo pričati pre svega... Je li bilo nekada u istoriji Partizana ovakvog niza? Pa verovatno da je bilo u istoriji, ali ja se lično ne sećam, moram priznati i to. Dobro, za svakako je iznenađenje, ja moram reći za mene, kao jednog dobrog, uzimam to pravo da kažem, poznavaoca fudbala, poraz Partizana od 0-4 protiv Mladosti Beše, tako iz Novog Sada, verovatno je jedan od najtežih, rekao bih, poraza u istoriji Partizana. Ili da kažemo blama. Koja Beše Mladosta tada? Poslednja? Pa ne znam koja je tada bila. Ja da vam olakšam. Tada je bila posljedna tabela. Ja da vam olakšam. Pa jeste, naravno da nije prijatno ni malo. To je ono što sigurno niko od nas nije očekivao, kako nas u klubu, tako i od navijača. Međutim, to se desilo i ne možemo da pobegnemo od toga. Imali smo, kao što ste rekli, i u samoj najavi, stvarno niz neverovatan koji niko od nas ne pamti. Ali jednostavno to je sport i one stvari koje ne valjaju treba da ostavimo iza sebe, ne treba i gurati naravno ispod tepiha i dobro analizirati, ali treba gledati unapred. Mislim da sam dosadio svima sa pričom da sam nepopravljivi optimista i da verujem da će to biti bolje i na svu sreću, kao što kažete, pobedili smo posle stvarno par meseci neke neverovatne krize, ali bitno je da smo pobedili. Je li ta kriza i posle ove pobede, je li Partizan u krizi ozbiljnoj? Što se tiče igre, sve vreme govorim takmičarski. Nisu futbaleri zaboravili da igraju futbol? Naravno da nisu zaboravili. To je ekipa koja se u Ligi Evrope nosila sa Kelnom. Dala mu dva gola. To su ekipe koje desetostruko imaju veći budžet od Partizana. Odlično stoje na tabelama Bundeslige i Francuske prve lige. I pobeđivali ste. Pobeđivali smo ih. Da, prošli smo dalje u toj evropskoj grupi. Međutim, mi smo imali u jednom momentu krizu igre i rezultata. Sad je dobra stvar, u poslednjih par utakmica imamo krizu rezultata, došlo je do igre i to je ono što mene raduje kao sportskog direktora, a verujem i kao sve navijače Partizana. Srbija će imati 3 kluba ove godine u ovim UEFA takmičenjima. Da li je bilo bi jako veliko iznenađenje da se Partizan ne pojavi u Evropi gde mu je mesto? Ne, Srbije, da vas ispravim, sad je novi sistem, imaćemo 4 ekipe, a čak postoji mogućnost i 5 da imamo. Ja jednostavno, da kažem, neću da razmišljam, nego sam ubeđen da mi imamo kvalitet. Ja verujem u te momke, verujem i u trenera i ubeđen sam, naravno, u sav respekt i ovih ostalih ekipa, a sam ubeđen da ćemo doći do tog drugog mesta i igranja u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Koliko su tačne priče o tome da je, kad je reč o treneru Partizana, da je bilo dosta problema, da jedno vreme niko nije hteo da prihvati tu odgovornost da postane novi trener? Jel tu ima istine neke? Kakvi su to probleme? Pa istina je da kad ne ide kako valja, svi većina, ne svi, ne mogu da kažem, svi beže od problema. Kažem, ja sam na poziciji sportskog direktora nepunih 6 meseci i kada sam dobio tu ponudu da postanem
direktor, mnogi moji prijatelji su me savjetovali šta će ti to, nije to pravi moment. Međutim, ja sam u Partizanu od 14. Ideš, je li rekao neko, ode ti na Titanic? Nisu baš toliko teške reči upotrebljivane, ali kažem, ja sam u Partizanu od 14. godine, sad imam 50, pa možete zamisliti kroz šta se sve prolazilo. Bilo je stvarno kriza i ranije, ima ih sada, verovatno će i biti u buduće, ali se ja nijednog momenta nisam dvoumio. Jednostavno, mislim da je to moja obaveza, a pogledajte sa druge strane, mnogo ekipa ima u svetu, u Evropi, koji imaju rezultate krize, krize osvajanja titula, ali su oni i dalje veliki, da ne spomenem. Da, uzmu jedno, i Liverpool, Manchester United. Tako je, pomenem sada Rangers, koji je bio došao četvrte lige, Juventus koji je bio u trećoj ligi, ali to su i dalje Juventus i Rangers. Ne daj Bože da Partizan ode ispod iz prve lige, nemojte o tome. Naravno, pa nećete kažem, valjda u play-out da se ove godine. Nikako, daleko. Ne, ima play-out. Ne, daleko od toga, naravno. Nego, kažem, oni su bili i ostali veliki. Tako i Partizan, bez obzira na trenutnu situaciju, to je brend ovih prostora i tako će biti i sada i u budućnosti, naravno. Gospodine, čekaj, gospodine Kralju, ono što interesuje navijače Partizana, šta je sa ovim Diabateom? Je se javio? Jeste ga pronašli? On od negde, zapisao sam, od 17. marta, kako otišao u Mali, više se ne vraća. Ne zna se niko. Ako vam je lakše, pojavio se. Pojavio se juče. Dobro, to je vest. Znači vest. Došao je. Diabate je dobio poziv da učestvuje, da debituje za reprezentaciju Malija. I naravno, otputovao je za Francusku i iz Francuske da ide za Mali. Međutim, dobili smo informaciju da se čak nije ni pojavio na kupljenju reprezentacije. Jednostavni ljudi u Francuskoj i u Maliju nisu imali informaciju šta se dešava sa njim. I mi smo bili zatečeni, naravno, kao i oni. I naravno, posle par dana smo došli do informacije da je imao smrtni slučaj u porodici. Tako smo par informaciju dobili od njegove familije. I on se konačno pojavio posle 20 dana. Pa, slušajte, naravno, disciplinski organi kluba rade svoj posao. Sigurno da nije normalno da vas nema 20 dana na treninzima. Ali to je neki proces koji i vidjet ćemo epilog u nekim narednim danima. Disciplinski organi Fudbalskog saveza Malija rade svoj posao. Verovatno i oni. Ja ubeđen sam da je ista situacija i kod njih. Jedan od neuspeha je bilo i u kupu ispadanje od ovog Radničkog iz Beše Sremske Mitrovice. Jeste. To je možda prvi put posle niza godina da Partizana nema u završnici kupa. Istina, eto, kažem vam, ako je nešto loše moglo da se desi, desilo se u ovoj sezoni, što se priča, što se tiče igara u domaćem prvenstvu i kupu. A opet, sa druge strane, ja volim da potenciram one dobre stvari. Imali smo dobre igre u Evropi. I eto, to je ono što me vodi. Naravno da nije prijatno, daleko od toga, ali na nama je da radimo. Jednostavno, vi samo dobrim radom, dobrim treningom i verom u sebe možete doći i isplivati iz ove situacije. Vidite i sami, na tribinama nije idealna situacija. Nije idealna, to je... Ali navijači imaju razumevanje. Ali to je najbitnije, mi kažemo... Delimično, Milorade. Pa, delimično, da. Delimično, pošto postoje dva tabora. Nemoj preterivati. Ali, kažem, ja pratim i ostale selekcije Partizana, da li su to košarkaši, da li rukometaši ili već. I znam u momentima kad to ne ide dobro, navijači su ti koji vam daju vetar u leđa, koji vas podižu iz teške situacije. Verujem da će tako biti i sa fudbalskim klubom. I opet, razumem, naravno, i njihovo nezadovoljstvo, i to je sasvim opravdano, ali s druge strane, mi svi navijamo za Partizan i volimo Partizan i treba sve da uradimo da ponovo budemo nekom putu koji vodi do vrha. Moj sin je najveći vaš fan, navija za Partizan. Od malena nisam uspio da ga prebacim na drugu stranu. Hvala, pozdravite ga puno, što znači da ste vi crveno-beli. Jedno praktično pitanje. Ovako si niz poraza bez pobjede i tako dalje. Je li dalje postoji pravilnik koji kaže imaš osnovnu platu, a kada pobeđuješ imaš premiju?
Moram priznati da ne. Ima, uglavnom, pokušava sa nekim dobrom atmosferom, energijom, da se izvučemo iz ove krize. Da, ako hoćete, prepišete nešto kako to radi u inostranstvu, da, postoje dobre premije. Kad gubiš, imaš samo osnovnu platu. Kad igraš loše, snosiš konsekvence. Međutim, kod nas nije tako. I ja lično nisam pristalica kažnjavanja. Moram to da kažem. Pa nije to kažnjavanje? Ne, razumem. Pao si na osnovnu platu. Slažem se to, međutim, nije situacija kod nas. Pokušavamo tim pozitivnim stvarima da ih animiramo, da kažemo da oni jesu dobri, da nisu zaboravili da igraju. I moje mišljenje je da je to jedini put da se ispliva iz svega. Znači nisu pali na socijalno? Nisu. Kralju, evo, imamo minut do kraja emisije, moram da pitam. 22 boda manje od Crvene zvezde, 4 boda manje od ovog drugoplasiranog. Partizan mora sve da učini. Ja jest da nisam partizanovac, ali volim da gledam Partizan u evropskim takmičenjima. Jel ćete uspeti to ove godine? Naravno da ćemo uspeti. Ja sam ubeđen u to. Imamo veliki zaostatak za Crvenom zvezdom. Posle jučerašnje kola imamo 2 boda manje u odnosu na TSC i Čukarički. Dobro, tako je. Ja sam zaboravio. Sljedeće kolo igramo direktno protiv Čukaričkog. I posle toga, znači, imamo i posljednje kolo i 7 kola play-offa. Sasvim dovoljno vremena da mi popravimo našu igru i da budemo na mestu u ovom momentu koje želimo, a to je drugo i kvalifikacije za Ligu šampiona. Gospodine Kralju, hvala vam na gostovanju i želimo sve najbolje Partizanu. Hvala vam puno na pozivu.